Dobro, vreme je da ja ukrasim svoj deo torte. Ja imam žvaku Huba Bubu, kuglice i jednoroze od roze čokolade. Mislim da će kuglice odlično izgledati ovdje. O, da, lepota. Ali nešto nedostaje. Tačno. Huba Bubu mogu staviti sa strana. Izgledat će odlično ovdje. Da, jesam rekla. To je prelepo. Ne, uopšte nije. Okej, sad su na redu korneti sa sladoledom. I oni su ljuti, dakle savršeno će se uklopiti u dizajn moje torte. Ovo nije torta, već neko čudovište. Šta? Vidjet ćemo koje čudovište ovdje. O, to je dobra ideja. Jao, Hana, sad imaš rog na čelu. Što? Pa to je cool. Ja imam roze jednoroge i sada baš liči na njih.